Vidiš, moja jagoda, rode su čudna bića. One izaberu jednog partnera, sa njim žive, izrode mlade, prave zajedno gnezda, putuju. I ako slučajno, a to nije retkost, neko od partnera ugine ili strada tokom tih selidbi, rode ne traže drugog. Rode, moja jagoda, ostanu same i tuguju. Tuguju za svojim partnerom. I bez obzira kolika je ta tuga, one lete i trpe. Trpe, moja jagoda. Ćao. Dobro jutro, Džeziru. Na jednog šlomu. Laku noć, Rejveru. Ali dugo čekaj. Dugo je kratka reč. Izvinite. Dobro, gde si, čoveč, ispadoče nam oči čekaj. Gde si, Švabica? Ćao, Švabica, kako mi lepo tepaš, uvijek se razneži. Kako ste, momci? Nikad bolje. Zoran je konačno dobio stan. Pa lepo. Kako si ti? Reci svojim drugarima. Nešto si otišten. Evo, čitate me kao bukvar. U govnima sam. U govnju, a? Pa možemo mi neko pomogamo? Samo nemoj lovu da nam tražiš. Ma ništa, ono, standardno. Dugujem neke pare i izgleda će da me tuku, znaš, ako to ne vratim. Tako Si večito u istim problemima. A emotivni problemi, žene, devojke, brak, to... Ne, ja to ne računam. Taj problem je stalno prisutan. Pa ja se ne sjećam kad sam se ljubio s nekim, kamoli. Mi se ljubimo stalno. I vole. Vidiš kako se to radi. Ne zaboraviš. Lepo, baš lepo. Gde si, druže? Šta vi? Šta vi? Pusti me u pičku materinu, letim sinoć do onog Duleta Pacava, znaš. I priđem da ga pozdravim, znamo se onako, mislim, kapiraš? Priđem ja, sve isto kao sad, ja i ti ovo, razumeš? I drž, ne daj, vamte, namte, kad? Skoči čovjek da me bije, bre. Odvali me od batina. Pa vidi, bre, šta mi napravi, ko da me ceo voždovac tukao. Ma jebaću mu ja mamu, ne zna on ko je lepi, razumeš? Pa ovaj njegov klipan, Einstein, jebem ga u ime da ga jebem, razumeš? On me je spasio, on ga je skinuo sa mene. Jebo mi je milosnu majku. Vidi bre, brate, šta mi životinja napravi od face. Sad sam ko čovjek slon, šta da ti pričam? Idem ja malo, moram da legnem, znaš. Ajde, lepi, ajde. Aco, kaži Švabi da se pripazi malo, hoće budala i njega da bije. Juče je vikao da će da ga polomi. Kad je to bilo? Kad je bilo? Pa sinoć je bilo. Nije bilo pre mjesec dana, vidi me na šta liči. Juče kod patka, sinoć. Ajde, obavezno mu reci, nek se pazi budale. Znaš? Ajde. Ćao. Ajde bre, javlja se. Krljo, je li tu Švaba? Daj mi ga. Izvinjam se. Ekser te zove na telefon. Dobro, kaži mu da radi. Kaže odmah. A recimo da dođe. Hoćete popijete nešto? Može, isto. Ček. Dajem nešto ozbiljno. Ili ima šampanjac? Vi misije. Šampanje samo i služi. Mislim da nema, ali pogledat ću. Šampanjac, slavite nešto? Idemo u Amsterdam. Da se uzmemo. Sad ćemo biti i zvanični partneri. Kad idete? Sad sledeće nedelje kupili karte. Tamo to može da se uradi. Da, oni su to prvi uveli. Pa jasno, ako možeš kupiš budru i kurvu, misliš što će... Stvarno si seljak. Kako je to veze ima? Pa ne, misliš se kao, znaš, slobodna je zemlja, slobodno, možeš slobodno raditi što hoćeš. Trebaju nam 2 lepa prstena. 2 burve.
Samo nemoj nešto da bude... Nešto da bude nabuđeno veliko, nego fino, elegantno i nemoj, molim te, neki laž. Čoveče, šta ti je, pa ne bi vas radio, vi ste mi dragi, stvarno. Destruke, vidjet ću šta ima, pa ću nam ja. Jebem li ga, samo sam ovaj našao. Ovo, šampanjac, široko, dobar dan, gospodu. Kako ste, šta ima? Evo, ima svašta. Pa, lepe stvari se dešavaju, moj prijatelj. Dobro, bar da je nekom lepo u ovom gradu. Svemo, ajde sad. Ček samo da popijem. O, prijatelju, ovo ti je moje iz 92. Ovo u Londonu košta 300 funti. Ma, otvaraj, neka košta šta košta, jednom se ženim. Hoću reći udajem. Ko se bre ženi? Iz Ranča. Pa, gde to ima? U Amsterdamu, bre, seljaci. Treba burme da im nabavimo. A, nema problema, ima Dule neko zlato. Može zlato? Može zlato, mi ćemo damo kintu, a vi nađite nešto, neku dobru šemu, da nas ne dere ovi zlatari. Ej, bez brige, vaša lova, naša briga. Se srećemo. Ako je tako, Krlja časti šampanjac. A, stara škola, krljavi, vidi se. Ajde na sastanak, ajde. Evo. Šta je? To ti ne javljaš kad te ja zovem. Čovječe, Ako te zovem, znači mi trebaš. Ako mi trebaš, javi se. Javi se. Pričamo o poslu. Ma ko poslu ti pričam? Kako ti poslu pričaš? Ako te ja zovem, znači da je hitno je. Pa šta je leba ti toliko hitno? Pa hitno je da Dule Paco priča po celom gradu kako će morati da te polomi ili mu ne vraćaš pare. Čim to priča pred drugima, znači da će morati da uradi. Što znači moramo mu vratimo pare do ponedeljka. Prodaješ auto. Golf? Neću da prodam. Kako će vratiš pare? Ne znam kako ću ja vratim pare, vrate, kola neću da prodajem, jebut. Čekaj, znači da ratujemo s budama. Pa boli me kurac, brate, ako krene na mene, roknuću ga, odrobijeću. Ja sam što će pre toga onda pošalju njegove buldoge, ti masakriraju Kevu i Ćaleta. Ti zapale gajbu. Dobro, ti znaš da ću ja budem tu ako on krene. Da ću te gostim sama. To ne mora ti objašnjava. Nemoj se kačemo s budala. Ti misliš da je meni lako gutam se ona njegova sranja, prelazim preko svih pizdarija. Znam, brate, evo te, šta hoćeš da ti kažem? Pa nikad ga nisam vidio ovako, znam ga ceo život. Brate, ako skupim pare, vratit ću mu kola, neću ja prodam i tačka. Koji će meni ovo kurac? Opa! Ajde, momci. Uče 300 funti, ja? Vidi. Ajde. Da staje. Ajmo, živjeli. Ajde, živjeli. Ajmo, Švabo, idemo govor. Ne, ajde, Ekstra, ti se pametniji. Ajde, valjda možda sklopiš 3 rečenice. Dobro, evo ovako. Tup, tup. Jen. Glupa je forma. Dobro. Htio bih da poželim mojim školskim drugovima i našim prijateljima ugodan Boravak u Amsterdamu. Boravak u Amsterdamu i da im bude sve kao što su oni. Živjeli srećno i dugovečno. I da živite srećno i zadovoljno do kraja života. Živjeli! Ajde, živjeli. Kaže, joj, Bola, Hasu, izvini, ja zaboravila da ti kažem, došla ti mater iz Ardovca. Ajde, upadajte, sedajte ovdje. Gde si, Krljo? O, gde ste momci i devojke? Šta radite? Znači, tako se zarađuje kinta, a? Ljudi rade, a vi šikate. Dobro, opa, šampanjac, lepo, lepo. Gde si Dule, otko ti? Da, vaca, evo došao. Ćao, Dule. Došli malo s prijateljima, proslavimo neke poslovne uspehe. A šta vi slavite, keveti? Ili keve vam, ne znam kako je gramatički pravilo. Brato je rođen. Molim? Rođendan našem bratu. Jel? A zar to nije sestra? Krljo, pitaj šta piju. Šta piju cenjena gospoda? Aki, šta pijemo? Devojčice su na kokiški, njima ne treba ništa. Ajde, Aki, napravi nam par linđi da počastimo našeg brata Eksera, zvani Jaca Vranac. Jel, Jace, znaju ovi tvoji zelenbaći kako su te zvali u domu? Ja i Jaca smo domci, to nam je i život i fakultet. Ovdje jedino ima Einstein više škole od nas. On je završio Mitrovicu. Dule, nema, molim te, Banu će neko, zatvorit će mi kafanu, brate. Daj bre, Krljo bre, šta ti je, neće niko da vidi, Aki samo pravi. Ostalo, ja sam ovde bre, upravo u odborbu. Daj nam onaj, kako se zoveš, ono što vi pijete, onaj šampanjac. Pa nema više šampanjca, to je... Dono Zoki za rođendan. Jo, znači za nas kita, a? Dobro, dobro. Donesi mi onda onaj džek, ali najskuplji, onaj i sve što ide uz to. Stiš.
Daj, što ste se učutali? Ajde malo zezanje, ovo ono. Ćao. Ćao, momci. Ode nam slavljenik, to je slavljenica. A šta, jel derpe, a? Jok, ti si je. Babo, odi malo sedi s nama ljudima, ima i devojaka, ako ti ne smeta. Jeli, dečko, što se ti družiš sa pederima, a? Ne drži se on, ja se držim. Jeste, ekser ti je stara pederčina. Krljo, ajde više o kozu. Evo, stiže. A kaži mi, što se ti družiš sa pederima, a? Dule, ovaj mali ti je mnogo znatiželjan, a? Jeste, Tomo, ja kažem. Malo sam ga poveo u grad da se čeliči. Upali smo u skup pedera, brate, Dule. Gej parada, burazeru. Prvomajske. Uranak, brate. Uranak, to, brate, to. Aj, živjeli. Aj, živeo ti meni, a to, stari druže. Što mene preskačeš, brate, a? Jel to neka pederska fora, a? Ekser ti je pun takih fora, je. Stvarno sam te preskočio. Izvini, brate, nisam provalio. Te pridržimo. Pridrži slobodno. Mamu, jebe malu, slomio sam prsti. Nemoj nikad da imaš kafanu. Kafana je robija. Da ovo mesto ne nosi ime mog pokojnog burazera, davno bi ja napustio ovaj klub i sve. Ovako, čoveče, kako? Ne smem. Ti znaš da ja ponekad ujutru sedim sam, čitam novine i tačno osetim da me gleda. Ko da je tu, ko da je živ. Pogledam na ovu njegovu fotografiju na zidu i lepo vidim kako se smeška. Vidim da mu je drago. Drago mu je što sam još tu. Što ste vi tu. Što ljudi i dalje dolaze, nisu prestali da se skupljaju posle one nesreće. Posao ko posao. Nije težak. Ali... Jaj, ljudi su teški. Kako su ljudi teški? Kako? Pa dođe budala, napije se, nadrogira se, napravi mi krš i lom i ja šta ću? Ja sve sa osmehom. Pa da, napravi me na poslednju budalu. Osmeh. Najeve mi se milosne majčice. Uvek osmeh. Polomi celu kafanu. Osmeh. Mislim, jedino ako si ti neki čovek ljiga. Onda u tom slučaju je kafana kao stvorena za tebe. Onda ovo jeste posao stvoren za tebe, batice. Švabice, ništa ne razumiš. A ne, evo te gledam i tebe i eksera, kad dođe Dule, sine, igrate pipirevku. Ko je bre on? Koga jebe? Alo, dečko, ti vrlo dobro znaš da je ekser završio sa Duletom da mi čuva leđa. Da nema ovih njegovih u opštini. Ovaj klub i ovaj prostor davno bi bili ružna roze zgrada sa jedno 2800 stanova manjih. S Duletom se ne bi razgovara kao drogiran. Pa to, inženjeru, lake struje. Ti ne samo da dobro udaraš, nego si i pametan, imaš mozak. Dobri su, aha? Dobri su. Nije neka Duletova legura, a? Koja je muška, koja je ženska? Čekaj, imaju pečat, ali ima i ovo? Ima. Muška ženska. Pa mislim, Obojica su muškarci. Pa lepo je. Lepo je, brati, lepa je kutija, je. Dobar dan. Je li neko umro? Nije.
Si gladan? Nisam. Pa dobro, ajde, daj. Šta je bilo, dragi roditelji? Gde je ona vika, galama, onaj prepoznatljive uvrede? Ne šegači se tu nego jedi. Šta je bilo u sudu? To će majka ti kaže. Jedem da čitam novine kao sav normalan svet. Šta ima za ručak? Nešto sam zbrčkala na brzinu, nije hteo da odemo na pijacu u povratku. Kaže, na pijacu se ide rano ujutru, a ne u 2 popodne. Samo slepci idu u 2 popodne. Šta je bilo u sudu? Ne pitaj. Dobila sam kuću. Slobodni poput ptice i zadivljeni smo ovim nebeskim pričevima. I to otkad je sveta i veka. Daj mi javu. Izvolite. Da li još nešto želi vaše visočanstvo? Pitaću ga. Nema potrebe, pitaću ga ja sama večeras. Obećavaš. Znaš, mislim da je baš dobro da Peđa ode i da pogleda tu kuću. Da znamo na čemu smo. Zar nismo rekli da ćemo da uzmemo advokata? Nek ide, ne gleda. Posle, ako se nešto desi, nemojte mene da cimate. Šta će da se desi? Ne znam ja, ne znam i ne želim da znam. Ne, lepo smo rekli, uzet ćemo advokata. Ne, ti, tvoji sin ste najpametniji, znam ja već. Pa samo idu da vide. A ja ću sutra lepo da odem kod tetka Smiljke, da pitam da li ona zna nekog Tozu, Svetozara Tozu Stefanovića. Čekaj. Kako idu? S kim to ide? Nije valjda s onim ekserom? Nego s kim će? Taj mali je sposoban, jel? Može da mu se nađe pri ruci ako mu nešto bude potrebno, da mu pomogne. A šta u ostalom? Oni su drugari. Lepo će oni ekser, njih dvojice će da vide. Treba da povede nekog iskusnijeg. Ne ekser. Samo će da upadne u probleme. A oca se nije setio da povede. Ne. Daj. U ponedeljak, a? Da, u ponedeljak. U ponedeljak, preko toga advokata, razumeš, dajemo kuću na prodaju i to ću kažemo Duletu. Razumeš, čim se kuća proda, on dobija svoje pare i... Ako neće čeka? Jebi ga, ako neće čeka, onda... Ne znam, nek me lomi, nemam pojma. Ko je te Toza? Ne znam, čoveče. Izronio čovjek iz mračnih dubina. Znaš, ako god da je, zahvalan sam mu za kuću, majke mi, i u moje i u Radmilino ime. Nije to neka zajebancija? Pa to idemo da vidimo, razumeš, jebo. Tako je neka zajebancija, nekome ću da jebem kevuje. Ako nije, izljubit ću ga. Misliš posthumno? Nema tu ekstra nikakvog humora, evo te čovjek je umro. Koji ti je to faza? Posthumno se lječeno, posthumno, po smrti nečije, posle smrti. Po mandrkavanju, po otezanju papaka. Načitani ste ekser, načitani, nema 2 godine, difa. Osjeća se.
Ajde kod Rutavog, a? Ma da li si normalno? Ajde bre, krstio se, on idemo na pola sata, javimo mu se i... Ma gde u tu gužu da idem, da li si normalno? Nemoj ti da zajebaš sad da zaglaviš noćas pa ne možeš da ustaneš ujutro, spavaš do 12. Neću, brate, idem ono na pola sata, idem da mu se javim. Nije ni meni. Ajde idem. Ajde. Evo, pička si. Ajde, čao. Peđa, sine. Ustajanje. Peđa! Buđenje! Ajde! Čuješ ti? Ajde, ustaj! Jao, kako ovdje kod tebe smrdi na duvan. Gde si sinoć bio? Pa mogu si barem danas da dođeš na vreme. Ajde, ustaj, nećeš dobiti tu tvoju mlazmu. Nije mlazma, nego je plazeko. Dobro, ajde. Znaš da sam bila kod tetka Smiljke. Ajde, nemoj ponovo da dolazim. Ajde, drži. Ovaj će da vozi. On je još pijan. Ej, smrdi na alkohol. Ko zna na šta još. To što oni konzumiraju više niko ne može da povata. A gde si ti bio? U Lovcu kod Dragana. On zna nekog dobrog advokata. Pa, rekao, ovaj će da nam pomogne. Da, ti, taj tvoj Dragan. Evo je tako. Dragan je sposoban čovjek. Dobro, voli da popije, ali to je u granicama. U granicama? Ma nemoj. Pije već 40 godina svaki dan, ali u granicama. Pije, ali i mezi. Pola tog alkohola ne ode u krv. Pola ode na varenje hrane i to mast sve razloži. Znaš da sam bila kod tetka Smiljke? Nisam, senilan znam. Šta kaže? Koliko je sati? O, pa davno je prošlo podne, pa što pitaš? Zna se kad je tvoje vreme za dizanje. Kaže Smiljka da se ona uopšte ne sjeća nikakvog Svetozara, to se zamisli. Bio je neki Stefanović, obućar, ali on nema nikakve veze sa ovim. Da mrka kap. Ako ta baba vračara ne zna, onda niko ne zna. Daj Srk. To je moja šolja. Dobro, Srk jedan. I? Pa eto, gospođa se zove Ružica i ona stanuje, ne znam sad da li u toj kući ili tu negde. Znači Baranda? Jeste, Baranda. I to je, promuvajte se tamo malo, prošetajte pa nazad. Pa da, trebalo je možda ipak da ustanete rano ujutru, pa lepo da odete ko ljudi. Dobro, brek, evo, pa to je 45 minuta odavde, ja sam za 2,5 sata nazad. I vozi pažljivo i nemoj da se svađaš sa seljacima. Treba neko te probode vilama, te tresne sekirom. Ništa, samo baci pogled iz kola i natrag. A daj neku kintu za benzin, a? Pa imaš tu u koverti nešto sa malo sitniša ostaje. Moj sine, tvojim godinama ja sam izdržavao celu familiju. Imao 10 godina radnog staža Majkoviću. Dobro, Majkoviću. Aj zdravo. Sprda se sam, čuvaš šta je rekao? Ajde, pi tu kafu. Majkoviću. Oj, ti je kurac. Komšinici, dajte jednu dopunu za 064 od, evo, za 320. Ne bude, evo, 120. Sigurno? Da, 120. U stvari, dajte. Evo, 100 nek bude. Da. Koji broj? 064 147 2525. 5. Kako ste vi, komšinici? Radi se komšija. Ne pregledaj, devojku. Zdravo.
Dobar dan, gospodine. Ovo vam neću zaboraviti. Neće da upali nešto, ne znam šta mu je. Zlo, seći se. Ekseri, ti je mazno ono u 2 reči, a? Ne lupaj, znam dete godinu dana. O, pa i vi se poznajete, ja? Vi mnogo znate čikaci, vi ste jedan veliki vrag. To ti je platina, čovječe, znaš ono, bakar, zlato. Platinska dugma? Pa da. A ne lupaj. Ajde, probat ću ja. Ajde, da ja nešto diram ovde, da čačkam, a? Ne diraj ništa. Dobro. To je nekako, naš suv je zvuk, nije dobar. Ne možeš da zirati. Kako ide? Ko roda. Ko šta? Ko roda? Kolega Vrancov sedi jedan. Gde se seti rode, jebate? Nisam ti pričao. Juče ja sedim na klupici. Gledaj napred. Sedim i... Gledaj napred, jebote. Gleda, brate, šta ti je? A ne moraš da gledaš u mene kad ti pričam. Nema, drži volan. Drži volan, jebote. Koji ti je? Hoćeš ti sedi vozi, jebote, šta ti je? Slabo, koji ti je kurac, paži? Čovječe, ja dobro vozim, nemoj da me maltretiraš, jebote. Samo gledaj napred, gledaj napred! Gledam ovi, kako se zove, taj periferni vid, evo, gledaj, stojim ovako i vidim tamo. Daj, bre, nemoj me zajebaš. Pa šta je bilo na klupi? A šta te boli kurac? Jebote, što si nadrkan, čovječ. Ako si nadrkan, nisi treba da kreneš, jebote, ne trebaš mi takav. Ne, pustim samog te rastrgnu seljaci tako bleco. Jebote, ti ćeš da me braniš, ti Rodoljub, sine, ko njega da slušam, jebote. Drži volan. Te gledaj napred, te vode, Što voziš tako brzo, jebote? Šta, ne žuriš? Šta brzo vozim, brate, normalno. Pa znaš da imaš pandure na svakom koraku. Nema nikog, brate, vidi livada, jebote. Magarče. Šta će sad? Šta, nismo ništa. Možda smo išli 140, jebote. Ti radi? Isprave, molim. A vidim, niste ni zavezani. A izađite iz auta. Imamo nešto kolim? Nemam, imamo. Šta imamo? Pa imamo i parfemi i akne. Da li si ti normalan, zašto nisi izvadio? Pa ne mogu tu kući da držim, Rodoljub me ubio. Ja ću ti ubijem, pička ti materija, 2 iste jakne imala, 2 iste. Pa šta da radim, čovjek? Ajde, izađi, nemoj vidi se da mu djevamo. Idiote. Tamiš 740, dajte mi proveru za vozilo. BG 398. Dobar dan. Evo moji golubova. Pa di ste, dečaci? Jeli, kuda tako brzo? Se nije neki smrzo, a? I otkud vam ta brzina, ej? 96. 3 sa on šklopoci. Pa nije to šklopocija, druže. Nije, priznajem, nije, ajde. Ali je blizu, priznaj, druže. A dobro, malo ti je stariji model. Nemoj da mi diraš auto. Dobro, pa čovjek je emotivno vezan za svoje vozilo. Uostalom, to je preduslov za uspješnu i bezbednu vožnju. Nek da vidimo mi suštinu. I znate li šta je suština? Suština, pa... To je... ono nešto što je sakriveno. Blizu si, ali... Šta kaže kolega? Ne znam, nešto glavno, nešto iznutra. Tako je, iznutra, to je suština. Da vidimo mi šta je iznutra vašeg vozila. Razumete? Otvoraj gepek. Otvoren. Evo vidiš, suština. Gucki.
Šta još imamo ovdje? Možne jakne, dve identične. Vi ćete reći da su vaše, tako? Jesu. Uopće glupo, ali stvarno jesu. Pošli smo na selo, pa ako zaladnim, malo... A jeste, logično. Pravilno razmišljanje. Ništa, ajmo mi sad sve ovo lepo, pa kod sudije za prekršaje. Druže, nisu naši. Jedan prijatelj nam je dao da pričavamo, pa ostalo u kolo. Idemo kod deke mog. A, kod deke? Pa da, on je na umoru. I evo, idemo u Barandu, možda možete da nam pomognete oko adrese. A, ovo je pisala neka fina ruka. Jeste Keva, moja mama, majka. Piše ovdje količina novaca. 4200. Lepo, lepo. Verujem vam, i vama kolega verujem. A znaš da ste mi delovali sumnjivo kad sam otvorio gepek i kad sam vidio onaj Gucki. Jeli? Ovo mi je dao taj Gucki, majke. Papiri su u redu, ali ističe vam saobraćajno za 15 dana, da znate. Hvala. Tako, sad da vidimo šta smo imali. Vozili ste 96,3. Da, a ovdje ograničenje 60. A niste bili ni zavezani. Hoćete li da pišem kaznu ili ćete platiti u gotovom? Koliko je na licu mesta? 4200. 4200. Evo. Evo račun. Evo kolega, hvala. Hvala vama. Evo vama koverta, izvolite. I lepo vozite i polako. Jeste. I sporije malo, ima tamo jedna patrola. Ima patrola tamo. Au, brate, koliko je sati za glavi smo. Ujem. Hoćeš se vratimo, a? Ti, brate. A? A guma je, brate. Imaš rezervnu? A imam u pičku, ma. Dizelicu? Nemam. Kako nemaš dizelicu? Pa nemam, nisam ja vulkanizer jebi. Pa šta radimo sad? Pa ne znam šta da radim. Stopirat ćemo neko, staće neko, ajde. Dobar dan, momci. Šta je, puče guma? Puče, deda, aj vozi. A imate li rezervni točak? Imamo rezervni točak. Ima. A imate li dizalicu? Imamo kurac. Pošto ovaj genije ide na put bez dizalice, pička li ti materina? A mogu ja da vam pomognem? Da donesem samo, evo. Šta? A ima tu benzinska pumpa 2 kilometra odavde na glavnom putu. Pa mogu ja da donesem dizalicu, samo ne mogu s ovim povrći. Dobro, ajte mi to da vam čuvamo, a vi nam donesete dizalicu. Ne može to tako. Dobro, čekaj, ajde, kupit ćemo ti mi to koliko košta. 30 evrića. 30 evrića? 30 evrića, pa samo 30 evrića. Pa šta ti je ove šargarepice? Pa prvoklasna šargarepa, evo rotkvice. Dobro, čekaj ovako. Evo ovako, daćemo ti 1.500 dinara. A 1.000 još kad nam doneseš dizelicu. Može, sine, može. Voli deda i dinare. Voli, a? Voli. Aj, nosi to u gepek. I daj tu rezervnu gumu, da vidim kakva je. Evo. Hvala, dete. Niste vi seljaci mutevi, a? Mora se od nečeg živiti. Ne, vidi. Šta je to, idi u pičku u materiju, pa šta je to? Pa šta jebi ga, kako da idemo s tim govnet? Pa nemam pojma, nisam ja vulkanizer. Pa mogu ja i gumu da poteram. Samo što će ovi tražiti, tamo znaš. Dobro. Evo ti 1.000 dinara. Nego da me zjebeš. Ma ne, nikako. Kako da voziš to? Pa može, deda sve. Jednom je deda vozio i vreću od 50 kila. I babu na njoj. Ajde, nemoj da nas zajebeš, deda. Otkud bi ja? Pa deda je pošten čovjek. Ajmo, nemoj. Dobro, ajde, noći ćemo ovdje, ajde. Se ne vratiš, naći ću te materije, znaš? Evo mene, oma! Pamtio sam ti bicikl. Vidi ga. Deda! Maturi! Koliko je rekao, 2 kilometra? Pa tu, kaže, do glavnog puta. Si živ? To nikad neće stići. Ajde, probajmo točak, idem za Beograd. Kasno je sad, a? Ne dolazi obzir. Da stignem sad od te Barande, makar išao peške.
Ajde, brate, ajde. Vodi preko polovine. O, kakva intervencija golmana Mrkvića. Ija! Što to, nije goj? Pa nije čoveč. Ma da, ne švabane serebre. Celog života lažeš. Evo ti ponovljeni ste. Nemoj. Koji? Pa daj, nemoj te fore. 6-2, odmah, 6-3. Jebate, celog života ti popuštam. Šta? Sam izgubio koncentraciju. To je tvoj problem. Slabo! Evo ga deda, Slabo! Deda! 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 Gdje si, deda? Cipa, Pazi! Pazi, Ajde! Pazi, bre, čoveč! Alo, pičko je, nenormalni! Gdje deda? Si čoveče? A? Jedva sam izdržao. Bravo, deko! Evo, gumu sam sredio. Dizalicu su mi jedva dali. Moramo da je vratimo. Ti, šta sam dužan? Hvala, sine. Čast za pretrpljeni strah. Hvala ti, sine. A nismo te dugo ni čekali. Jeli? A? Odakle ti lova je? Razbio sam posljednjih 100 evra. Ste kupili nešto? Hoću nešto slatko, a? Da sipam. Nemoj. Da ti operem šajbu. Nemoj. Hvala ti. Jeli, dečko? Dođi da te pitam. Ne znaš gde je ova baranda? Baranda? Da. To ti je, ideš 1 kilometar i onda dođeš do skretanja za Opovo. Tu skreneš i ideš do prvog sledećeg račvanja. Da ti operem šajbu? Ne. Nećeš, dobro. A što nećeš? Daj da ti pričam i perem. Nemoj da mi pereš šajbu. Okej. I šta kažeš na tom račvanju? Na tom račvanju imaš znak za barandu desno. I idi desno. Ima znak, znači piše desno baranda, jel? Da. Super. Si kupio još slatko? Pa jebalo te slatko. Daj mi lovu, molim te, daj da kupim nešto. Please, neki one moje. Kakav si ko beba neka, jebalo. Daj, ajde, dosta. Dečko! Izvini, molim. Znaš to selo Baranda, kako se dolazi tamo? Baranda? Da. Hoću ti operem šajbu. Operi. To ti je, ideš 1 kilometar i onda imaš skretanje za Opovo. Na račvanju imaš znak za barandu desno, ali nemoj da ideš desno. Idi levo. Čučer, znači ne idem kako kaže znak, nego levo. Da. Što je dobar put, brate, a? Ovo je dobro za kamen u bubregu. Ovo im je novi, ovaj. Treba dolaziti tenko. Evo ga. Ovde tu mi je rekao čovjek kod znaka, bit će znak i idete desno. Ne, brate, levo. Šta? I meni je rekao, nemojte da idete da pokazuje znak, nego idete levo. Šta ti je, bre, šta lupaš, čovječe, ili ima znak? Idi, brate, desno, rekao mi je, bre. Nisi ga razumeo, pošto si naglov od preteranog spavanja. Rekao mi je, kad dođete, piše desno baranda, da idete levo kroz obraz. Ti saobraćajni inženjer, piše desno, brate, idi desno, nemoj da izmišljaš. Šta se kao, piše desno, ne, mi ćemo da idemo levo, kao prevarit ćemo znak. Idi, brate, piše baranda desno. Pa idi desno, ne piše. Pa šta uradi, jebalo te desno je? Oči desno! Šta je ovo? Rekao sam ti da ne idemo uopšte sad, vidi ovo. Šta je ovo je? A ideš. Ne izlazi, bre, dećeš. Ćeš desno! Jebalo te desno! Šta sad da radim?
Vidi šta je ovo, močvara je. Pa jebote ti šta, Da, pa rekao sam ti da ne idemo po mraku, Uvijek jebote. tu da im me pička, ti matra Ja ti govna jebote, po danu kurac se ništa ne Lepo vidi. ti kaš. Ajde, ajde, kurac moj, ajde. Daj, Ovoga. Lepo sam htio da odemo sat vremena, prošetamo asfaltom da vidimo kuću da imamo... nemoj po Ta noći noć, da idemo, to si spavao do 1. Pa kurac kako spavao? Izađi napolje, sad nađe nekog Ne idem, brate, ništa. Izađi napolje! Pa gde je jebote, Ovdje izađi napolje! Pio je znak. Izađi napolje! Pa pio je znak u desno! Živo blato je. Pa upadne u živo blato, da Bog da ne izašao nikad. Brate, nema nikog, jebote, kao da je napušteno. Si probao da ga... Svijem, šta ti kažem? Pisalo je kao desno baranda. Okej. Šta ćemo? Pivo. Ajde, zemlja. Kako ti pivo, legenda? Nemoj se uvrtiš, budi se. Bravo, čovječe, ti si stvarno... Pa bravo, pravi si šmeker, čovječe, ali Alvaro, majstor. Bravo! Ekser, legendo. Blato svuda. Lako noći. Blato oko nas, iz daljine jedva čujno dopire moj glabadas. Blato svuda. Verda džiđiđiđa, sve je ja. Gledanje serije omogućila vam je Hypo Alpe Adria Bank.